Ej, nepoznati dečače, da li si umoran od čestog i napornog pešačenja? Da li te bole noge od istog? Da li bi voleo da imaš uređaj da brzo pređeš od tačke A do tačke B? Ne gledaj dalje, predstavljam ti hoverboard. Da li si spreman da voziš? Ne tako brzo, moraš prvo da pročitaš uputstvo. Da li si pročitao uputstvo? I da li si sada spreman da voziš hoverboard? Idemo u prirodu. U samom početku savlađivanja ove izuzetne naprave imat ćete problema s ravnotežom i neizbežno je da je par puta izgubite. Da vidimo kako se snašao naš kandidat. I posle par padova napokon je skupio hrabrosti da se još jednom oproba. Da vidimo da li je savladao hoverboard posle samo nekoliko minuta vežbe. Izgleda da jeste. A sada je čak spreman i na malo zahtevnije trikove. Da vidimo. I za kraj, ako i vi želite ovakvu lebdeću napravu, posetite Gigatronovu radnju i naravno ostanite na ovom kanalu. Da, također može emitovati zvuk putem Bluetootha.